Jedna tvoja suza poliko hiljadu moj, za jedan mali poziv ja pred tebe sada molim. Hajde me pozovi, samo reci da li si dobro, jer sad odmah stižem, ako tada nisam mogo. Onda nešto desilo se, dobio sam poziv. Čuo sam da plaćaš, da mi kažeš da me voliš. Nisam znao tebe, šta se tamo dešava. Spustila mi vezu, ona stigla mi je poruka. Poruka me prati, ona ne...